Marko, ovako nismo razgovarali, kao sad smo na tribinama da ti vidiš kako davde nama kad gledamo. Vi ste počeli kao NBA ili kao ovi Abo League. Za 7-8 dana igraš za 3 utakmice. Ova prva u Zemunu, ajde samo pet rečenica. Tako je, znači, ekipa Zemuna nas nadigrala kad pogledamo sve u statističkim elementima, u svim elementima su bili bolje. Mi nismo ispoštovali onaj dogovor kako smo dogovorili da otvorimo njihovu tranziciju, da odradimo dobru defanzivnu tranziciju, da zatvorimo njihov skok u napadu i da zaustavimo ritam utakmice, da smirimo utakmicu, da ne bude na veliki broj posljed. Oni su se služeno pobedili ovom prilikom, čestito još jedan put na njihovoj fenomenalnoj igri. Ovo je za nas samo jedna izgubljena utakmica, da kažem, idemo dalje. Mi smo analizirali utakmicu danas i nastavljamo da se spremamo za dalje, da je to prvo. Upravo to, ono što je bilo loše treba izbaciti i naravno vratiti se onoj igri koja je karakterisala ovu, ona 4 kola kad ste pobeđivali. Mi razgovaramo, ponedeljak je negde još malo 17 časova, ovo su poslednji minuti treninga. Sutra se igra kup utakmica, dolazi Niški Konstantin. Igrate u istoj ligi, to je još jedna prilika da se vidi ko je gde. Tako, znači sutra je prvo kolo drugog stepena kup takmičenja, gde se naše i našeg ranga takmičenja uključuju ligi, ekipe iz prve lige. Da kažem, prvo mi je bila želja ovde na tribinama da budemo, to je moja želja bila da vidimo kako izgleda odavde. Druga stvar, da pokažemo koliko nam ta publika treba i u narednim nekoliko utakmica imamo stvarno... Da sve bude puno ovde, da bude ovde i sa jedne puno, i sa druge strane. Da bude ovde sve puno, znači da bude, da ovi momci zaslužuju to, da pokažemo, znači da je samo jedan kiks. Mi u 3 dana, da kažem, igramo 2 utakmice kod kuće, pa bi pozvao pirotsku publiku dođu za obe utakmice. Tako nam znači kup takmičenje, tako nam znači prvenstvena utakmica. Znači prvenstvena utakmica igramo u petak, u promenjenom terminu, 19:30, u istom terminu, ali je promenjeni dan, znači petak je, sutra dolazi ekipa Konstantina kao sreka. Isti rang takmičenja, mi smo izgubili od njih na Micinom turniru, ostali smo nam neki dužnici, da kažem, oni nisu najbolje startovali u prvenstvu, međutim mi ne gledamo njihovo dvorište, gledamo isključivo da ispravimo naše greške iz Zemuna i da vratimo, da kažem, atmosferu i veru u ovaj tim kao što smo imali. Sad, ajde to pa ćemo na ovu sledeću utakmicu. Ove 2 utakmice posle Zemuna dolaze kao neki izazov ili će vam malo poremetiti trening, osveženje, analize i tako dalje. Međutim, što se mora, mora se. Što se mora, mora se, tako da ne razmišljamo uopšte o tim stvarima. Znači, sistem i na taj način. Na taj način, sistem takmičenja je tako, mi smo znali da će ovaj vikend da dođe ta kup utakmica. Odigrat ćemo tu kup utakmicu, pružit ćemo znači, svima minutažu da odredimo to kao jedan jaki trening da bude i da se spremamo za ono najbitnije, ipak je nama najbitnija utakmica ona u petak. E sad, evo nas u oči te utakmice, dolazi ekipa Beovuka, znamo ih sa turnira i oni su mogli bolje, ali startovali su kako su startovali, sigurno da su skautirali i ja sam ubeđen da smo spremni za nove vode. Tako, mi smo pre svega skutirali ovu ekipu, Konstantin je jedna mlada ekipa koja igra dosta brzo, predvođena Buđićim koji je stariji i koji je dobro vođena Markom Dinu Cvetkovićem, tako da će to biti vrlo zanimljiv utakmica. Ekipa Beovuka igra nešto slično kao Zemun, znači sa dosta jakih duela, dosta brzi, dosta promena odbrana. Mi ove nedelje moramo sve da se naviknemo na sve to, da spremimo tu utakmicu, da zaustavimo njihove udarne igle i da vratimo veru u ovaj tip. Vidim, Đonlić sedi za zapisničkim stolom. Tako, Nikola Đonlić je danas na poštedi. Svi koji su gledali utakmicu sa Zemunom videli su jedan pad koji neko ne bi ne ustao posle takvog pada, posle njegovog skoka u napadu. Tako da je na poštedi, čovek od gume. Čovek je od gume i bit će sigurno spreman već za sutra, a kažem da bude baš kako treba u petak. Marko, bit ćemo tu, navijat ćemo i sutra i u petak. I nadamo se da se vraćamo u ono naše. Tako, vraćamo se u ono naše. Ja kažem da je ono bio samo jedan loš dan. Ekipe Pirotu.